sam Andetius Gaming Andy i danas sam pao 1, 2, 3, 4, 5, 6 puta iz svijeta i eksplodirao me creeper. Najbolji skor ikad. Dun dun! Bok ljudi, ja sam Andetius Gaming Andy i danas igramo moderni skyblock zvan Skyden. I danas sa mnom je zombi. Zapravo Dino. Bok. Ajmo, to isponova. Ne. Moramo isponova. Ne. Dobro, ajde, nek ti. Bok ljudi, ja sam Andetius Gaming Andy i danas igramo... Ovo radimo po 5. put. Nešto krivo. Bok ljudi, ja sam Andetius Gaming Andy i danas igram moderni skyblock zvan Skyden i sa mnom je... Ja sam na redu. Dino sa kanala Dino the Gamer. Točno. I Skeleton je pao. To je isto jedan kanal, možete ga vidjeti. Biće vam link u deskripciji. Ok. Jesi znao da te lava ne može ubiti? Stvarno, da je Da, napravo. ajde. Pa to ti je taj u ovom modu. Aha, znači lava i voda su zamijenili. Da. Koji vrag? Daj. Koji ti je vrag, Dino? 360! Woo! 360! Woo! 360! Oh my... Oh my... To ti je bio krivi intro, trebaš isponova. Ok, može u $10 da mogu skočiti na taj chest. Ma nema šansa, ali dobro, ajde. Dobit ću $10. Dugaš mi $10. Aj. Daj da ja sad probam. Ok, ajde, probaj. Probaj. Ali onda otkazujemo okladu. Da, ali Ako uspijem... ti ne uspiješ, onda okladu. Ok, otkazujemo okladu. We both suck. Ove glupi leavesi, zašto ih ne mogu... O moj Bože, tako blizu, da moram čuti. Daj mi... Oh my god! Nikad me neš zeznuti, ja sam prepametan za tebe. Ne postoji. Ovo nije server. Sorry. To niste vidjeli. Da, rez. Dino, ja idem malo pojest ovaj puding. Odi. Sad ću mu napisat neki glupi znak. Nešto. Moram napisat naopačke. Ovdje ga prepasti, nećemo ništa demolirati. Ovako. Ovako ćemo staviti. Puding je baš fine. Kako si ga tako brzo pojao? Pa, nije bilo baš teško. Pa zato jer... Taj znak... Taj... Herobrine je došla. Oh my god! Herobrine! Jesus Christ. Devili su me, ukleli su me. Taj skin imaš još prije. Je da. A svejedno, devili su me ukleli. Herobrine ne piše kapsulkom. Je da. Ok, prosto. Ja nisam ništa. Znaš da mi jednom Herobrine bio u svijetu? Nema šanse. Ima. Znači, bili smo na ovoj ko nekoj plaži. Koja verzija? Pa imao sam ovu 1.6.4. A da, tamo, ne, tamo je postojao. Ne, ja mislim da su ga u tu verziju maknuli.
Ne, maknuli su ga u ove... Zapravo, ne znam da li je Herobrine uopće maknuli. Znači, bili smo igrali odbojku i to sve. I onda mi je on, zadnji put kad smo igrali odbojku, ja sam ga naljutio, onda je on rekao, ubit ću te. I da, tad se bojim. Da. O moj Bože! To on izazvao. Ja bježim! Samo ga se izam. Ojoj! Ja ću tu sakrit. Oh my god. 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 Reci mu da ga ne želim vidjet. Oh my god. Oh my god. Oh moj Bože, nešto razbija blok. Oh moj Bože. Herobrine je mislio da me on može iskopat pa da ja tu dole padnem. Wow. Stvarno. Da, imam šanse da sam tu ovdje na sredinu. Okay. Siguran sam da iza onih blokova. Iza onog bloka. Oh my god, što je to? Jesus Christ. Tako ti treba. Misliš da sam toliko glup da znam da postoji još Herobrine? Još jedan fail. Šta? Hoćeš se kladi da mogu sebi dat dijamante? Ne možeš. Mogu. Ok, ne to, čekaj. Onda, što misliš, da li mogu staviti da pada, da grmi? Ne. Bam! Sad gledaj ovo. Boom! Ne grmi. Čekaj. O? Gledaj, stvarno ne grmi. Aha! Mm. Ti bi mene. Oh my god! Koliko su se sponali unutra. Još zombi ti se smiju. Dar ga ušuti, Bože mili. Oprosti na tome. I pas. Ne, vaš ću se čuvat. Ok, dobijaš $10. Evo daj mi ih. Ah. Ok, onda ih ja idem uzeti. Pravit ću razbit ove zombije tamo. My god. Kao da padaš. Da. Se kladiš da mogu sponat zombija. Ne mogu. A mora se kladit da ja mogu ostati bez srca i dalje biti živ. Ja to mogu. Wow, vidi. Nisi živ. Također. A moj Bože. Dobra. Noob si. Vidi ga. Skeleton. Nemoj mi opet past. Tuđa. Se kladiš da mogu si dat jump boost. Ne možeš si dati jump boost. Kadimo se u 10 kuna. Evo, swiftness. S-V-I-F-F-N-S. Swiftness. Oops. Pro. Potion. Noob. Onda swiftness. Ček se tako zapravo piše. Ne, S-V-I-F-F-T-N-S-S. Ajoj, da. Swiftness.
Više nema oklade, više nema... Ok, sad mogu sašvijeti. Evo, 10. Naravno. Kill me, please, kill me. Okej. No, I mean Minecraft. Au. Ok, ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj montaži, fail i funny moments. Lajkajte za još i subscribeajte ako vam se sviđa moj kanal. Tako da... Da. Ok, još jedan fail. Dobro, bok! Bok!